Dobar dan svima, pozdravio bih sve prisutne, zahvalio bih se Kulturnom centru Novog Sada što nam je omogućio danas da održimo ovu tribinu. Zahvalio bih se i vama što ste u ovom vrelom letnjem periodu odlučili da provedete večer sa nama i našim dragim prijateljima. Sa nama je danas autor ovih knjiga koje možete da vidite na mom stolu, Dušan Kovačević Batulja. Kao što red nalaže, pročitat ću kratki uvod o autoru. On je rođen 1961. godine u Rumi, pesme piše iz ljubavi i hobija, objavio 6 zbirki pesama, Zaborav tražim, još sanjam, Život je tajna, Ranjeni vuk, Ilira mira i Seoska idila i Vrata sreće. Član je Saveza književnika u otadžbini i Rasejanju, Novi Sad, kao i udruženja pisaca Čegar Niš. Učesnik je većeg broja kulturnih manifestacija, zastupljen je u više zbornika i antologija poezije. Živi i stvara u Malim Radincima. Sa nama je danas i pesnikinja Ljiljana Gutić-Kovačević, inače supruga gospodina Dušana. Sad bih zamolio prvo da nam se ona obrati. Izvolite, Ljiljana. Dobro veče svima i dobrodošli. Obično bi trebalo govoriti recenziju, međutim, to po meni nije nešto što je neophodno, već pesma treba da govori o pesniku. Recenzije su uglavnom dobre i prihvatljive. Najviše prolaze one recenzije koje pišu poznati pisci. Pa bih ja odmah prešla na pesme. Ja bih zamolila pesnika Jovana Plačkića da interpretira nekoliko Dušanovih pesama. Izvolite. Gde bi bilo najbolje da stane? Evo možete, evo mi ćemo da primaknemo mikrofon. Evo ja sam se odlučio za neke pesme koje sam dobio od Batulje iz ove zbirke Život je tajna. Evo prvo koja mi je zapao za oko je pesma Žal. Kaže ovako: mnogo grešaka ja sam pravio, u svom životu pomalo burnom, uspehe svoje rado sam slavio, nisam se nadao vremenu tmurnom. Bilo je mnogo u meni radosti, veselio sam se svakom danu, sećanja izviru iz mladosti, u knjigu teško mogu da stanu. Sa sjajnim zvezdama drugovao, radovao se sunčanom danu, po kafanama ludovao, sreću držao na svome danu. Prolaze meseci, dani, godine, ostala samo bleda sećanja, nema mi više one miline, lude mladosti i nadanja. Sreća čoveku brzo prođe, u meni sada vlada gorčina. Sa ovim teškim vremenima nepodnošljiva je bolna tišina. Kajanja zna se ništa ne vrede, za onim što je nekada bilo, uspomene polako blede, u mojoj duši vlada sila. Pošto sam ja kao mali odrastao na Fruškoj Gori, ja sam morao da se odlučim za sledeću pesmu, Sremački raj. Ovakvu pesmu možda napiše samo neko ko je često u prirodi. Dok lutam tako po ravnici, u podnožju Fruške Gore posmatram polje, divim se ptici, gde nekad bilo je Panonsko more. Pšenična polja i plodna njiva, vaduh čisti, slobodno dišem, vetrić dok pirka, lepota živa, mislima svojim pesme piše. Ravnica lepa i sunce sija, trava zelena pored puta, nešto najlepše što duši prija, misao moja slobodno luta. Život je lep, život je divan, svuda lepota oko mene,
poneka dolina i mali gaj, to vam je ljudi sremački raj. U blizini i Fruška gora, lepa je ta mala planina, nekada ostrvo Panonskog mora, srcu mi godi njena blizina. Sad imamo jednu ljubavnu sam odabrao, koja kaže lepota ljubavi. Ovoj pesmi ima puno istinu. Kao i uopšte u svim Batuljnim pesmama, ja bih rekao, su one sve doživljene i preživljene. Kaže ovako, kao jutarnja rosa na travi, kao sjaj suze u oku, kao kapljica kiše što pada, kao lepa divna balada. Kao prolećno rano voće, zelena trava na livadi, uživanje posmatrati, kako se vole ljudi mladi. Ljubav je lepa, dar od Boga, ljubav je jedna velika tajna, i voliti se ljudi stoga, lepota ljubavi jeste beskrajna. Nemojte mrzeti druge ljude, svako ima životni dar, što drugo misliš, tebi ne bude. Čovek je živ i nije stvar. Nemojte biti prevaranti, nemojte biti foliranti. Bog će na kraju svima da sudi. Zato vas molim, budimo ljudi. Evo imam Brane ovdje. Evo, odlično, to je to. E, i poslednju... koja je meni zapala za oko kad sam dobio ovu knjigu poslednja. Na poklon. Molim? Nemoj da bude poslednja. Mislim, poslednja koju ću danas da recitujem. Mislim, ja mogu dokle hoćete, ja sam u kondiciji, nije problem. Ovo mi je pesma zapala za oko kad sam dobio knjigu kao poklon, pa se razmišljao koliko treba, ću tri ili četiri, kaže Batulja i Vrane. Rekao, dobro, onda to je to. Isto smo mislili. Usmiraj ovog lepog dana, dok se sunce polako gasi, u daljini se vidi jato vrana i ptica crna će da se skrasi. I crne vrane imaju gnezda, u koje dolaze svako veče, noć da provedu, čekaju jutra, odmorne da lete, ponovo sutra. Čuje se večernja pesma ptica, dok sunce zalazi za planine, posmatram tako tužnog lica i čekam odjek noćne tišine. I ovu noć boli provodim sam. Kao i mnoge do sada noći, svoju ću dušu Bogu da dam, jer samo Bog mi može pomoći. Samo sa njim noću se družim, i čekam novu zoru da svane, njemu ću samo ruke da pružim i budan sanjam srećnije dane. Vrane će crne opet da lete u zoru ranu kada svane, a ja ću i dalje sa puno sete Boga da molim za bolje dane. Hvala. Pisci uglavnom pišu i dečije pesmice. Dušan je napisao pesmu Laki opaki, jedan dečak je čuo tu pesmu i pitao me, je li to pesma iz neke lektire? Kaže, ja sam je skoro već naučio. Tako da ćete od mene čuti pesmu Laki opaki. Moj Laki je čuvar kuća, domaća je rasa, za čuvanje kuće on je prva klasa. Oštar pogled, bistra oka, promaći mu ništa neće, kad pojuri hitrog skoka, ko pobegne ima sreće. Za lopove noćna mora, refleksi mu ko u tigra, hitar kao prava čigra, sa zubima kao igla. Uši su mu ko radari, kad ne spava sve će čuti, ni za mačke on ne mari, niko ne sme da ga ljuti. Ničega se taj ne boji, vuče je Lake ćudi, pored mene stoje gordo, mnogo ga se boje ljudi. Dovoljno je pogledati, taj pogled opaki,
svaki lopov mora znati, dvorište mi čuva laki. Hvala. Čekaj da ga vidim. Već ga zamišljam. I ja uvijek. Jesenjin je pisao Keruši, a Dušan je napisao Hrabru malu kuju. To je pesma napisana po istinitom događaju. Pa ćete čuti mala hrabra kuja. Imao sam Keru malu, crnu kao ugalj mrki, veselu i razdraganu, umiljatu i odanu. Pametna je ona bila, sve je znala, razumela, samo nije govorila, crna beše, a ne bela. U dvorištu beše gazda, čuvala je kuću svoju, igrala se sa mnom vazda, živjela je u spokoju. Oštenila i kučiće, dve damice i dva momka, čuvala ih i gledala sa oba dva crna oka. Kako Kera čuva štene, treba samo pogledati, milina je to za mene da posmatram brige njene. Jedne noći kući dođuh, ležala ju ranama, živa beše, ali avaj, smrt dolazi nenadana. Dok kućići tužno cvile, mala crna još se bori da pozove svoje mile, bar još jednom da ih doji. Pronađuh je, beše mrtva, oči su joj otvorene, ona pade kao žrtva, branila je svoje štene. I onako mrtva, na kučiće misli, u gomilu malu oko nje se stisli. Hvala. Sada bih zamolila autora da pročita neku pesmu po svom odabiru. Kad smo već krenuli to sa malo životinjama, jeli tako tim, nisu dečije pesme, ali uglavnom, ja dosta pesama imam, stvari nisam prvo da vam poželim svima dobroveče, što kažem, hvala vam na broju ovo što ste se odazvali. Kažem, dosta pesnika i kod mene ima dosta pesama koji su napisani po faktički nekom istinitom događaju ili buku na toj. Dobija se tu inspiracija, kako kore, jel, meni uglavnom ima mnogo u knjigama tim ima mnogo toga što mi se faktički desilo u životu ili... E sad imam tu i nekako, ima i socijalnih pesama i ovo sve ljubavne, sad kad smo krenuli ove, da kažem malo o životinjama i sve imam, ja ću par pesama iz ove Život je tajna knjige da pročitam, pa onda ćemo krenuti na druge neke ovaj... Sad ja ću jedno isto pročinati, to je istinita pesma, bila istina Labudov. Kraj malog jezera, pokraj jednog sela, jedne noći doletela dva labuda beja. Zaplivaše u jezero, po prohladnoj vodi, sijalo je perje belo, dva labuda na slobodi. Te velike lepe ptice, labudovi, labudice, tvoj će život cijeli zajedno da dejali. Ostadoše na jezeru, na obali gnezdo svili, lepo beše posmatrati koliko su sretni bili. Lovili su ribe male, njurali su, veselili, samo jedno nisu znali, da će puška da opale. Mrtva beše labudica, ta velika, lepa ptica, labud beli to je znao tužnu pesmu zapevao. U srcu mu beše rana, plivao je cijelog dana oko svoje mrtve drage dok u njemu beše snaga. Uveče je poleteo u zjedljivu pesmu smrti, ka brani se zaleteo, živeti nije hteo. U branu je udario svom silinom svoje telo, zbog drage je život dao, ostalo je perje belo. Sad ovo je, ću pročitati pesmu, isto ovo je u knjigi Život tajna, ali uglavnom to je iz sledeće zbirke moje Ranjeni vuk, ali normalno ovu kojima dosta je pesama napisano i svi imaju inspiraciju prema njima, što kaže mnogo toga, i uvek nešto novo može da se napiše. E sad ja ću još dve pesme da pročitam samo pa radi se u kojima pa ćemo onda vidjeti. Čopor. Jezivi urlik u noći, krv u venama ledi. Tišina šume guste, mesec na nebu bledi.
Jezivi urlik u noći, vođe čopora zovu, kosu na glavi diže, vreme je za noćni lov. U tami šumske noći tišina vlada nema, kroz krošnje vetar duva, za lov se čopor sprema. Polako u toj tišini urlici remete mir, po bledoj mesečini vreme je za vuči pir. Vukovi nisu zveri, ne love iz obesti, stomaci njihovi prazni i oni moraju jesti. Svanuće i zora bela, šumov će vladati mir, ostraci tragovi samo na noćni vuči i pir. U svoje jazbine tajne i čopor će se skriti, sve dok su stomaci puni, urlika neće biti. I još... Još ću vam pročitati baš ranjeni vuk, tako se zove pesma. Na noćnoj mesečini u šumi vlada muk, odjek u toj tišini remeti ranjeni vuk. Čopor je negde dalek, tubara u noćnoj tami, taži žrtvu za lov, ne čuje ranjenog zov. Vetar granu savija, kosu na glavi diže, ranjeni vuk zavija, dok ljute rane liže. Nije to urli strah, opomena je svima, u čija volja je jaka, još snage u njemu ima. Za rašenje njegove rane, naći će čopor novi, na čelo čopora da stane, noću opet da lovi. Urlik će da se čuje, kad vuk krene u lov, šumom će da odjekuje, vođe čopora zov. Eto bi od mene bilo sad. Ja bih sada zamolila Milicu Pošarac, jednu mladu devojku, koja je članica, nova članica Skora, znači podržimo mladost. Uskoro treba da izađe prva zbirka pesama. Još nešto da je pozdravimo, zato što je njoj ovo prvi debi i ima devojka malo tremu. I ja je želim puno sreće, da dugo piše, da bude naš pravi član, što kaže, uglavnom već je član, što kaže, kad izdaće i knjigu, da bude... Daj, šta ti je? Pročitajte tu, pa ćemo praviti. Dobro večer svima. Ja sam Milica Pošarac i pročitaću vam tri pesme po odabiru Irke Šana Kovačevića Batulja. Nesrećna srna. Poleteće crna rana, poleteće lešinari. Ubijena nežna srna, ležala je na poljane. Vesela je srna bila, sa lanetom pasla travu. Kad je puška opalila, pogodi je baš u glavu. Kao trava pokošena, na poljanu srna pala. Prokleta je sudba njena, ko je ubi, nije znala. Poplašena lana skoči, mrtvo majku pogledala. Otvorilo širom oči, sakriti se, nije znala. Pored crne mrtve, skupčalo se malo lana. Oboje će biti žične, kljucaće ih crne dan. Kljucaće ih lešinari, na poljani punoj cveća. Prođoše im lepi dani, napusti ih dobra sreća. Ja je pitam koji ona ne zna kako da mi kaže. Pa što mi nisi radi? Nemir. Padaju jesenje kiše, hladan vetar duva. Drveća grane gniše, usta mi gorka i suva. Srce mi mira nema, polako i veče pada. Dugačka ga noć sprema, nemir u meni vlada. Dok čekam u noćnoj tami, uz čašu na praznom stolu, bocam na vina vami, piće je uteha bol. Stare me rane bole, srce je puno tuge, oči mi uplakane, samotne noći su. Hladna je noća s postelja, ti nisi pored mene, u meni nema veselja, ostaju uspomene.
zahvalan pas. Naiđem na psa gladnog jednog. Uzmem mu naručje, odnesem kući. Nahranim ga onako bedno. Napojim vodom mršavog ženog. To malo kuće, maleni pas, od sreće radosti prilazi bliže. Prevrće se i laje na sav glas. Srećan, zahvalan, ruke mi liže. Ženi jednoj mnogo sam dao. Sažalio se, sudbina teška. Varalica je, nisam to znao. Kasno shvatio da je to greška. I mladog druga zvao me brate. Verovao mu kao i sebi. Nahranio ga, samo da znate, pomogao mu kako i ne. Životinja je bolja, sada je jasno. Istina nikoga neka ne vređa. Žena i drug, shvatih, ali kasno. Zabiše nožnu, bedno, u leđa. Bolje pomoći životinji, bit će ti zahvalno celoga veka, nego lažima čoveka, žene, prevaranti, ništa ne cene. Hvala, Milice. Hvala. Hvala. Ja se prvi zahvaljujem Milici, ja mislim jedan lep aplauz je da još zaslužila za njen debit, prvi da je stvarno... Isto pesmu o životu, životu, smrti, sve to isto. Jer život je samo put od života do zadnje stanice koju zovemo smrt. Pesma Anđeli. Leteli su anđeli oko moje glave, krilati i beli, a oči im plave. Leteli su u tišini, čekajući dušu moju. Poneli je u daljine da se smiri u pokoju. Oči su mi zatvorene, ruke moje na grudima. Branili su oni mene, crnih senki pred vratima. Život jedno mora proći, svaka priča ima kraja. Pozvaše me senke noći u predvorje samog raja. Još u meni nadi ima da će noćna mora proći. Zahvalit ću anđelima kada svane zora rujna. Ova pesma možda zvuči jezivo, ali je izuzetno dobra. Nadam se da će vam se dopasti moj odabir. Krik u tami. Jauk u noći, vrisak u tami, košmarni noćni teški snovi. Trzaju u mene bolne mami, ne da mi mira ni noć ova. Huk vetra noćnog i krik ptice slušam u noći. U to doba gluvo, opet me muče nesanice, svaki zvuk poznaje moje uvo. A noć je mračna, vreme je sna, dok je meni košmarna, prođe i ova, u meni spoznaja i dodir dna, te duše moje tužne bez snova. Aveti noći vladaju silni, krikovi ptica vladari mrak. Ležim nemo u noćnoj tmini, pluća se bore, treba mi zraka. Srce nemirno lupa uporno, prolaze sati, noć bez snova. Muči ovo telo umorno, doći će, svanuće i zora nova. Nemam želje, nemam ni volje, nigde da hodam, daljina mami, znam da mi neće biti bolje i noćas slušat ću krike u tami. Hvala. Mikrofon, samo pravi. Samo mikrofon, kako gore. U redu. Sad bi pozvao Dragicu Grujić, ako bi mogla da i ona pročita neku pesmu. Mislim da je bolje da se ovako upoznamo preko pesama, nego da pričamo
jedni od drugog kako smo lepi. Ili ako je još godine, neko voljan. To se vidi. Pesme sve govore tako. Da, a to da smo lepi, zgodni, to se vidi. Iz priloženog. Možete samo da se približite u mikrofonu. Prosto ne bih mogla oprostiti sebi, da ne kažem par reći o Dušanu, jer da je lično znam, živim u istom mestu i prve pesme njegove sam ja pročitala i dala mu savjet da ih izdaje i jedna pesma koju ću ja prvu pročitati je koju je on napisao o svojoj majci. I mislim da je to jako dobro, da s tim i upravo postojimo, zato što smo imali neke žene koje su nam rodile i koje su zaslužne da se nam zaborave. I mislim da bi te Tereza bila jako ponosna da je sada ovdje. Svoj život dugujem jednoj ženi, osta mi zauvek u uspomenu. Svu svoju ljubav ona mi dala, zato je Bože zauvek hvala. Ja sam joj bio ponos i dika, za nju od uvek najlepša slika. Nikad se ona žalila nije, bio sam njeno najmilije. Pazila, mazila celoga veka, ona od mene stvori čoveka. Zato zauvek njoj je hvala, za sve u životu što mi je dala. Verujte ljudi, to nije bajka, jer to je bila moja majka. I zaista je bila tako. Jedna ljubavna, što kaže Jova. Vidite mikrofon, slobo čujem. Da ja inače tiho pričam. Evo ja ću da održim. Pa vi malo. Ljubav je pesma, ljubav je nada, ljubav je jedna divna balada. Ljubav je osjet u tarne zore, ljubav je talas u plavom more. Ljubav je duga, ljubav je radost, ljubav je sreća pa i žalost. Ljubav je dan pa i dana, ljubav je nešto što je u nama. Ljubav je dete, ljubav je mladost, ljubav je život, ljubav je starost. Ljubav je sve ovo okolo nas. Vičite slobodno, na sav glas. Ljubav je čoveku i Bog dao, da voli svakog, ne bude zao. Volite sebe, volite druge, budite srećni, dosta je tuge. Ljubav je sunce, lepota žene, ljubav je večna za svakog nas. Pošto je bata nekad u svoje vreme, dok je bio mlad, bio i bojem veliki. I lepi mladi. Bio mali, došao iz vojske. U kafani tiha muzika svira, čaše i flaše stoje na stolu. Muzika koja srce mi dira, pruža uteku moja bolu. Muzika tiho svira i dalje, čaše se prazne, dolaze nove. Dušak je moja poruku šalje, srce slomljeno još te gore. Ja pijan nisam u silnu špića, ja pijan nisam u raku kola, to je uteka moga bića. Zaboram tuži i tešnog bola. Ljubav mi jadi i mnogi problemi, u telu mome ne miru meni. Izgovori su moji nemi, posljednja poruka jednoj ženi, toj ženi koje nema više. Saznanje bolno meni vlada, muzika svira, sada se tiče, neću je videti nikada više. Ako bude imalo vremena i drugih knjiga, ako ću još... U redu, nema problema. Hvala. Hvala vama. Ja bih isto sada kad je već počelo tu malo ljubavno, što kaže, malo mešovito da bude, da ne bude sad monotono, što kaže, jel? I ja ću jednu pravo, pesnikova ljubav. Pesnikova ljubav na svetu je sve. Sunce što nas greje, dete što se smeje. Drveće zeleno i visoke gore. Mladi što se vole i plavetno more. Romantične noći, pošava što duva. Zvezde u samoći i pustinja suva. Reka što vijuga, otok što žubori, ptiče goluždravo i visoko nebo plavo. Svaku pesmu svoju iz svog srca piše i svaka je pesma cveće što miriše. Hvala.
Želja moja, želim ti lepe snove ljubavi moja mila, neka te anđeo pozove pod svoja bela krila. Nek tvoje oči snene u tonu dubog san, neka sanjaju mene sve dok ne svane dan. Neka te bude u zoru pesma veselih ptica, kukanjem na prozoru i bela golubica. A jutro kada svane, neka ti sunce sija, sa nadom u bolje dane želim ti najmilije. I ja ću pored tebe ležati na jastuku, nežno ću milovati tu tvoju belu ruku. Kada otvoriš oči i počne novi dan, teo bih da me vidiš, da nisam samo san. Sad ću sad vrata sreće. Pokidaću lance tuge, otvorit ću vrata sreće, pronaći ću i kraj duge, sa tobom su nade veće. Oteraću snove ružne, poljubit ću usne vrele, ostaviti dane tužne, milovati grudi bele. Srce moje bit će tvoje, dušu ću ti pokloniti, želim sreću za oboje, snove ćemo nove sniti. Kao zvijezda i svemira, nek sijaju crne oči, pune želje i nemira, lepe ko mlade, oči crne, pune želje i nemira, lepe ko mlade crne. Tvoje lice da zasija kao sunce u proleće, ti si moja najmilija, najlepše si moje cveće. Otvorena vrata stoje, moje srce tebe čeka, ni godine se ne broje, ljubav za sve ima leka. I još ovu, pa ću onda prepustiti opet. Plačić. Nema veze, ja ću još ovu sudbina. Vidjek te jednog dana, na ulici si bila, daleko od svog stana, kiša je hladna li ona. Zavukla si ruke ispod jake mokre, da ugreješ prste i prozeble nokte. Niz lice se kiša sliva, sa te tvoje kose crne, oči su ti svetlucale sjajne kao mlade srne. Ulica je bila pusta, duvala i košava, gledao sam tvoja usta od hladnoće modro plava. Skinuo sam svoju jaknu i prišao smelo, ogrnuo tvoje pleća i prozijeglo vitko telo. Video sam u očima da si srećna bila, mada si to vešto krila, sudbina nas sastavila. Kada si me poljubila, shvatio sam tada, srce mi si mi osvojila, ljubim te i sada. Ja bih sad pozvao Jovicu Vlačkića, ako imaš još nešto, pa da ne dangubimo. Idemo dalje. Bila je jedna zen lekcija kako iznenaditi uvijek budnog zmaja. Ovo je sada bilo kako iznenaditi Jovana Plačkića kad se nije planirao na dodatno recitovanje. Ali evo ja sam nešto na brzinu tu našao. Za Jovana ništa ne može da bude iznenađenje. Da, ne može da bude. Ovo. Zove se, na brzinu sam izabrao, Pesma je istina. Moji snovi i moje muke, moja tuga i poštenje stavljeni su u moje ruke, ne tražim ničeg sažaljenja. Pesmama svojim utehu tražim, možda su setne ili sumorne, njima i svoju tugu blažim, odmor su duše moje umorne. Rečima niko ne može reći svoje trenutne osjećanja, pesmom se može malo uteći iz svakog našeg realnog stanja. Pesma je istina, napisan san, otvoren put u svakom pravcu, na raskrsnicama svaki dan mislima hodam kroz taj san. Kada bi pesma stvarnost bila, lepša bi bila i planeta, život bi bio prava idila, srećni bi bili svi ljudi sveta. Zato ljudi, sanjajmo snove. Pesma nas spasava od samoće, pišimo stalno stihove nove, zaboravimo na tren teškoće. Pa, i... Gde smo rekli da tako? Evo imaš jedna pesma, odmah tu do nje, koja se zove Idila života. U ovo burno, nemirno vreme, još lutam, tražim izgubljen san.
sa duše da skinem teško breme, srećno dočekam i novi dan. Živim u nadi, još da će doći vremena nova, mirjani dani, vedrija jutra, svetlije noći, melem da budu na moje rani. Rani na srcu koju nosim, koje me već predugo boli, još uvek uporno, ja prkosim, proći će, nadam se, duša se moli. Nisam jedini koji pati, mnogo je ljudi na svetu tom, čekaju sreću da im se vrati, da dođe kraj vremenu zlom. Svanite jutra, lepa rumena, dođite topli sunčani dani, vratite ona vremena lepa, neka se umire svi dušmani. Neka i ptice veselo lete, na lica ljudi osmeh da vrati, da život ove divne planete bude idila, ne da se pati. Hvala. Kažem, mi svi volimo da se sećamo nekad, podsjetimo naših dana, prošlih, što kaže, svi nekako volimo, jel, napredno ovo ono, a patimo za starim životom. I normalno sada, pogotovo neko ko je odrastao na selu i sve kaže, odeš u grad sa selom, pati, ali se ne vraća u selo, kaže, uglavnom, ostaju mu lepe uspomene sve, ali teško se sad vraćaju na selo. Mada je ja na primjer da se pija selo, nikad za grad ne bih menio. Danas je i selo grad. Sada ja ovu sam jednu pesmu napisao, malo i sećanje iz detinjstva i malo života na selu i selo sve idiota. Ni selo više nije što je nekada bilo. Sećanja ognjišta starog duši je mojoj milo. Sirotinja smo bili, sijalice smo snili, al bleda svetlost lampe za uvek da se pamte. Nekada kuće stare sa malo prostorija, tesne nam nisu bile, lepota seoske idile. Puruna u ćošku stoji, to potom svojom greje, u stobi staro ognjište, deca se igraju, vrište. Kačamak dok se kuva pekla se gibani, radost koja se čuva, veselih dečih lica. Sitne paprike, soli i mast, pogača gruča, gruća tek ispečena, pojela bi se u slasti do žena vrte vrtena. Sretni su ljudi, sretni su bili dani, moje detinjstvo prošlo, puruna više nema, vreme je novo došlo. Sjećanje ipak ostaju, lepota ognjišta starog, kiblice, pogače hleba, imali smo sve što nam treba. Živeli život u slogi, u sreći i veselju, sve to ne znaju mnogi, sretno detinjstva na selu. E sad bih isto pročitao dve pesme, to će faktički sve čeka nas i starosti i sve, uglavnom mnogo ljudi su, kad dođe pod godine starije, nisu više sposobni, sve ostaju svi. Ja sam na tu temu napisao, tu su dve pesme, faktički socijalne su, ali nisu isti, ali starac. Krv je njegova vrela, srce mu lupa snažno, kosa na glavi bela, okto od suze vlažno. Starac je u šetnji bio, pocepan, bedan i jadan, kontejner pohodio, ipak je postao gladan. Nekada mlad i vredan, bio je pun elana, sada je star i bedan, pati se svakog dana. Veče se bliži hladno, starac posrće, klec, mršavo lice, jadno, nemoćno, tiho jece. Po hladnoj zimi luta, moli se Bogu sa neba, u džepu starog kaputa još čuva koricu hleba. Život je tužna priča, mnogi to ne znaju, stari mršavi čiča sanja život u raju. Drugova više nema, ostavili ga svi, polako na put se sprema, čekaju večni snim.
to je slična tema, ali nije bio prosja. Ponosit je čovjek bio, u lep život verovao, sve dok nije ostario i na niske grane pao. Imao je poštovanje, porodicu i imanje. Imao je kuću svoju, živeo je u spokoju. Sada ništa više nema. Zaboravljen starac, jadan, u čatrnji noću drema, čeka zoru često vlada. Kaput mu je u ritama, ulica je hladna, pusta. Konzerva mu u rukama, seda, kosa, brada, gusta. Muka ga je naterala da konzervu prazno nosi, povijena leđa što stara od bogatih sada prosi. Tužan pogled u očima, po stare se dane pati, samo vernog kjera ima ulicama što ga prati. Ja bih sada zamolio gospođu Ljiljanu da, da nam pročita jednu svoju pesmu, svoje zbirke pesama. Ja ću vam sada pročitati samo jednu svoju pesmu, jer to je dovoljno. Nadam se da ću imati jedno predstavljanje te moje prve zbirke koje bukvalno nisam ni predstavila, a sledeće čekaju neke bolje finansijske trenutke. Pročitat ću pesmu koja se dopala mnogima, znači i starijima i mlađima, pesmu Oživi me. U ove sitne sumorne sate oživi me, u snovima, na krilima mašte, dok se senke stare petrolike igraju po zidovima, budeći mene u tebi. Oživi me u tragovima starog prašnjog puta, gde je vetar trag stopala mojih odneo, da ih opet vrati tebi. Oživi me u starom drvetu, u njegovom mladom lišću, orošenom prolećnom kišom. Oživi me u izvoru žive vode, što vekovima gasi žeđ putnika namjernika, što daje život samo ovog proleća. Oživi me u kamenu, da ostanem sa tobom i živim u večnosti. Oživi me, mene živu. Hvala. Čite još jednu pesmu. Ajde. Pa, ako već hoćete danje. Hoćemo. To je pesma za sve generacije. Isto život dani. Šta čini dan svima nama? Dani. Dugo već svaki dan ostavlja po neki trag u meni, a ja, kao vezilja, pokušavam držeći iglu bez konca da ostavim trag u danu. Prolazi još jedan, isti, kao i mnogi drugi. Gledam dan kao platno, prazan je, bez jedne niti. Ležem u toplu postelju, ušuškano nadom, da ću sutra ostaviti trag u danu, a dan po neku lepu uspomenu u duši mojej. Zato iskoristite svaki dan da ne bude isti kao prethodni i ne dozvolite da život prolazi pored vas, već ga živite. Hvala. To bi bilo to. Sada možemo da pređemo na osveženje, jer dalje čitanje pesama, bilo mojih, bilo Dušanovih, bilo bi mnogo.